Kad je počeo višepartijski sistem u našoj zemlji, ja kao sportista putovao sam svetom i gledao kako ljudi žive i pitao sam se zašto ovaj moj narod u zemlji u kojoj ja živim, živi lošije nego recimo u Nemačkoj ili Finskoj ili ne znam nije nekoj drugoj zemlji. Pa sam video da je to zbog sistema koji je bio kod nas. Došao je višepartijski sistem i ja sam se kao sportista odmah uključio da dam i svoj doprinos, da ne budu više ljudi po nekoj partijskoj pripadnosti, nego da budu stručni i sposobni ljudi. Nažalost, demokratija nije ono što bi mi želeli, nego ono što je moguće uraditi. I mi imamo i sad situacije da veoma često, čak i na ministarska mesta dođu partijski ljudi koji se nikad nije bavio tom delatnošću ili tom vrstom zanimanja za šta je ministar. Ja sam se raspitao malo kod ljudi koji poznam odavde i svi su mi rekli da je čast i zadovoljstvo Demokratskoj stranci Srbije da na čelu opštinskog odbora stoji jedan izuzetan, pošten i korektan čovek kao što je to dr. Košutić. To vama svima treba da bude motiv kad je on kao jedan direktor bolnice ovde opredelio se, kad se za Demokratsku stranku opredelio možda najbolji student pravnog fakulteta svih vremena i mnogi drugi, da ih ja sad ne nabrajam, kvalitetni kadrovi, onda vi imate sasvim zdravu osnovu da, što je rekao naš predsjednik gradskog odbora Borko Ilić, da uđete u svaku kuću i da suprotstavite naše kandidata svakom kandidatu iz druge stranke i da ćete vi, vaš kandidat, sigurno imati prednost. Zato ja kao sportista navikao sam da pobeđujem. Nadam se da ćete i vi u ovom timu koji se zove Demokratska stranka Srbije odigrati svako svoje mesto u timu i na kraju da ćemo 24. januara ovde doći sa jednim osmehom na licu da zajedno proslavimo rezultate koje će ova stranka da ostvari. U svakom slučaju ja vam želim sve najbolje, želim vam sve praznike srećne koji slave, idu sad praznici do 24. januara. Živjeti! Sada će nam se obratiti po nekom redoslovu, to je trebalo da bude Željko Tomić, ali ćemo napraviti jednu korekciju. O strategiji razvoja Odžačke opštine govorit će nam gospodin Dragan Pavićević, a završnu reč će imati naš prijatelj Željko Tomić. Poštovani sugrađani, zadovoljstvo mi vas vidjeti u ovom broju, pogotovo mladih ljudi. Demokratska stranka Srbije sa svojim programom, sa njenim delovanjem i znate da je stranka koja vodi računa o čoveku. Prvi put sada je u našoj sredini, zahvaljujući Demokratske stranke Srbije, došlo do vanrednih izbora. Prvi put smo u situaciji da atribut odgovornosti koji nosi Demokratska stranka Srbije prenesemo u našu sredinu, u naše Odžake. Jedna od bitnih stvari koji ukrasi Demokratsku stranku Srbije i opštinskog odbora Odžaka, da u svom članstvu ima 2 doktora nauka, 14 magistara nauka, 67 ljudi sa visokom stručnom spremom i veliki broj sa višom i visoko kvalifikovanih radnika. Zar to nije jedan potencijal koji sam sebi nameće odgovornost da se okrenemo poslu, da zasukćemo rukave i latimo se i ostvarimo preduslove boljitka naše opštine, naših Odžaka, naše građana, počevši od onog novorođenčeta do onog penzionera. Starosna struktura u našoj opštini nimalo nije povoljna. Deo pameti, znanja, iskustva nije se do sad primjenjivao.
Katastrofalni su podaci da davanjem 2 mandata vlasti u 4-godišnjem mandatu izgubimo jednu mesnu zajednicu veličine 4000 ljudi. Isto tako, mali broj mladih ljudi, svega 5003, čine deo budućnosti ove opštine, a to je svega 14,9%. Veliki broj penzionera, ljudi starijih od 40 godina, i zastupljenost je 1/3. Mladi nam odlaze odavde, to nam je prioritet. Govore pojedine partijske ovde stranke kod nas, čak i kažu da imaju ime i evropski očaci. Šta je urađeno za evropske očake? Mi prvi preduslov koji radimo sa pameti, znanjem, kreativnostu i iskustvom naših članova radimo strategiju razvoja opštine Odžak. Uradili smo namerno 99 oblasti i pojedinosti i koji samo 1% ako zadovolji i dobijemo poverenje na ovim izborima, znači će 10% zadovoljstava, sreće i osmeha našim građanima. Mi to radimo. Pravimo sertifikat povoljnog poslovnog okruženja. Moram vam reći ovo, da početkom nedelje ruski ambasador je bio u Vojvodini. Ugošten je da svega 6 opština u Vojvodini imaju program strategije razvoja. Da samo jedna Stara Pazova je imala sertifikat povoljnog okruženja. To su od osnovnih uslova gde strani kapital, gde priliv iz evropskih pristupnih fondova dolazi. Ne odlučuje nam ni deo na lokalnom nivou, nego jednostavno programi opredeljuju priliv sredstava. Mi smo spremni to, imamo struke, imamo znanja i imamo volje da uradimo taj deo. Još nešto ću vam samo kazati, puno je tu razloga da se podrži Demokratska stranka Srbije. Jedan od resursa takođe je i blizina Dunava, povoljno okruženje i perspektiva novih investicija. Zapitamo li se, saznamo podatak da 380.000 bruto tona svakodnevno prođe našim vodenim putevima, da 12.000 tona prođe našim kopnom, da Luka Bogojevo po meni i po nama i po svim resursima koje ima treba da postane tehnološki park, da zaposli veliki broj ljudi jer ima izuzetne resurse. Njena obala pristupna i za izgradnju luka, za turizam koji ide nautičkim, koridor 7, najveći potencijal je Evrope i žila kucavica Evrope. 2368 km plovnog puta do Crnog mora, a dalje preko Rajne i Majne snabdevaju kompletnu privredu. Sve to što ide tamo prođe kroz našu opštinu, koliko smo mi toga iskoristili. Puno je nagomilanih problema, rešeni su, dat je način i algoritam i delovanje za njegovo rešavanje, da tih 99 dela, oblasti koje smo obradili daju boljitak. Namerno nije onaj 100, a onaj 100 ste vi, dragi sugrađani, vaše komšije, vaša rodbina, vaša deca, vaši roditelji. Sa podrškom vašom uradit ćemo onda sve ovo 100% i participiranjem u vlasti omogućiti boljitak građanima naše sredine. Zahvaljujem se Draganu Pavićeviću, on je to vrlo skromno pričao, to što je radio to je na nivou jedne doktorske disertacije, a to će biti naše nadahnuće i naš motiv da u predstojećoj kampanji objasnimo građana Odžačke opštine zašto su